E, ovde su pesme. Moram vam reći, evo da vam olakšam. Ovo su, uzmi jednu, jednu. Ovo su pesme Kebe i Zorice Marković. Dakle, vi koju pesmu izvučete, treba da nam dočarate melodiju ili šta god. I ti, Zorice. I ja. Da? Da mi pogodimo šta je u pitanju. Da, nikad. Šta ću? Pa evo, izvoli. A šta ako ne znam? Pa ništa, moraš da pokušaš. Ko će da pokuša? Ko će prvi? Iskomponuj. Ko će prvi? Evo ja ću. Ajde, Kebe. Ovdje piši koja je pesma. Da. Osim da ste... A šta ako znam da sviram frulu? Bravo za tebe, ekstra za sve nas. Idemo, znači, sviram... Ajde. Refren. Ovo je exit u pola šest ujutru. Kako, majko moja. Ja da nije Bregidi Džanu. Je, bravo. Paš da si odigrao sad ovom zbog mene. Bregidi Džanu, Bregidi Džanu. Aj još jednom molim te, baš vidim šta je Bregidi Džanu. Aj molim, baš me zanim. Za dušmani, uvek si bila u srcu moj, tu i ostani. Drago mi je što nisi pao. Bravo. Ne, sve odlačim to. Peđa, ajde. Mislim, aj, sviraš klavir, morao bi malo potkur. Ali sviram dugmetaru, ne znam klavir, ali probaj ću. Ajde, molim. Znaš. Znaš ti dobro. Ček, da vidim. Bilderu, šta je? Znaš ti dobro šta je? Šta da znam? Bravo! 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 Si njemu frulu danas. Pa, brate, ne za sad ko šta. Bravo. Borki, Lexingtonci, ajde. Mino, spavaj nano. Mino, spavaj nano. Što si rekao? Ovo mogu. Čekaj, pravim kako se drži frula polaca. Što se ovo desilo? Što se ovo desilo se? Čekaj, sad, ajdemo da pogodimo šta će Boki da ocijeni. Čekaj. Ajde, Boki, kreni. 3, 4 sad. Ne, da vi ne bi nagrađali, da se ne mučite. Ipak je pola jedan, da. Ajde. Zove, bre. Zuko moja zoko... Ajde, čoveče! Nešto nije izgleda u redu sa frulom. Pa pali, Dudi, čoveče, šta se stisao bi? Ovo je probuš za šaku dolara ovo. Ovo je kao Titanic, ovo je loš. Titanic, da. Vidi, ja se trudim. Ja osjećam... Ne, moramo da ustavimo Bokija, ovo je kao daj Titanic. Da. Lite kiše. Glavne zore. Dragi, ode do bode, pa čekaj. Je, da ne psujemo iz oko, a? Ma jok, nećemo. Stvarno šta si... Zumbuli, zumbuli, cvatu. Ovo je numera, ono, pivo ispred Rakstora, 4 popodne. Pa to je ovo što je on rekao da je... Čekaj, je li ovo mirno spavaj dan? Jeste, ili samo moderna verzija? Pogodio sam iz prve. Ti sam nam rekao, ti nije prevežbo. Prevežbo si. Trep verzija. Nataša, čekaj, da čujemo Nataša. Pazi sad. Heavy. Tako ide ta pesma. To je Kebina pesma. Da. Gde bre ide? Ali sve tako je. Pa gde ide? Ajde udari još. Jel to? Bravo! Bravo, stvarno! E, brate, mili ovo ne budu. Ja prem da sviram, brate. Nemam drage, nemam druge. Ovo s tri udarce. Da, da. Nemam drage, nemam druga. Život mi je samo tuga. Na mom polju nema cveća. Jedina si moja sreća. Nemam drage, nemam druga. Život mi je samo tuga, na ovom polju nema sreća, jedina si moja sreća. Na ovom polju nema sreća, jedina si moja sreća. Ostale su još Edita i Zorica, Zorice, da čujemo, da pogodimo koju numeru svira Zorica. Tišina sad. 3, 4, sad. Najma, pajma, najma, kajma. Evo. Zumbuli, zumbuli, cvatu. Da. Jao! Ajde, vajde.
Tantara, tantara, tantara. Bravo, bravo, genije. A, brate, imam uvo. Imaš. Talentovan si. Imaš. Brate, znaš koliko mogu da mirišem? Edita, da čujemo tebe, molim. Pa mislim, nemoguće, ali ajde. Pa ćeš, hoćeš ustu harmoniku? Ne, ne, ne. Čija je pesma da nam olakšaš možda? Kevina. Kevina, ajde. Kako da krenemo ovo? Pa kreni. Kad ne znam sviram. Kreni. Ritam neki pravi. Ritam je... Pa onda... Ma udri kako znaš, ajde. Vidim se, vidim kako ja, znam ovako. Ajde. Da.